I pozdrav svim ljudi, ja sam Gamer, sam htio da upalim kameru i da vam ispričam nešto. A to nešto je, da, ovdje čovjek, ovaj moj prijatelj, da je dobio, verovali ili ne, on je dobio pro verziju Bandicama. Znači pro verziju Bandicama, ljudi, uskoro kupuje i slušalice i počinje pravi gaming. Nadam se da će on, pošto se ne dosađujete, upalio sam vam njegov klip u pozadini. Samo ljudi da vam kažem da je lik kupio pro verziju Bandicama, to instalirao. Napravit će klip o tome za neki specijal, možete vi da snimate, kupit ću uskoro i slušalice, dobija neki moj drug koji se zove, koji mu je nadimak Ledenko, on se zove Matija, dobija, zove se Ledeni Gamer, dobija novi laptop, nove slušalice i kupuje pro verziju Bandicama. Pošto Bandicam je najbolji program za snimanje, svi smo se mi složili da je to najbolji program za snimanje bez ikakve molitve, to je najbolji program za snimanje igrica na vašem kompjuteru. Hvala, napravit ću klip koji je najbolji, napravit ću već nekoliko klipova koji je najbolji program za snimanje na telefonu. Ima ih već nekoliko, najbolji je ovaj screen recorder, pa da i on ponekad može malo štopuje da zajeba, ali opet šta upali. Kupi pro verziju Bandicama, više neće biti watermarka, snimat će klipova od 20 minuta, editovat će u Sony Vegasu, koristit će Audacity, doveo mi je kod njega da mi pokaže i stvarno prebrutalan setup. Samo treba da kupi onaj slušalici, to. I ljudi, ja mislim da sam već govorio, to je to što se tiče ove gameplaye, mi se vidimo u sljedećem, pozdrav.